ekipa je sve, nema više. Petrinja, tako, kod mosta, Petrinja kod mosta. Evo vidiš sad koliko će sad još malo i sad će zaći unutra. U prostoriji bit će 60 cm vode unutra, sve pliva. To su sve digli gore. Nema tu, to je, kad te vidiš šta je potres, na. Kuću isto obnovu, čekam 2 godine, niko ništa. A ja na šta apovima, treba bi opet... Je, u 14. to plavi, a ja sam tu od 77. I nikad nije do 2014. nikad nije plavilo.